Pevačica Anabela Atijas i tada partner njene čerke Lune Džagani Marko Miljković nisu se slagali tokom boravka u Zadruzi 3, čemu je publika svakodnevno svedočila, a pevačica je otkrila da su sve svađe sada iza njih i da je ljubav prema Luni i Miji pobedila. Ispred svega smo stavili ljubav prema Luni i Miji. Ipak je ljubav pobedila prema dvema osobama koje su nam bitne, započela je Anabela, te se osvrnula na Marko nedavni gubitak majke i rekla da je uz njega. Naravno da jesam, teško je to, ali on je jak čovek, dobro se drži, rekla je pevačica na ivici suza. Anabela zaboravi na sve kada je sa unukom i kaže da je zahvalna Bogu na privilegiji da bude baka. Radim se svakom pozivu kada znam da ću vidjeti tu malu facu na telefonu. U meni je vulkan ljubavi. Kada sam s njom, ništa me drugo ne zanima, ni na telefon se ne javljam. Ne volim da gubim vreme. Zahvalna sam Bogu i uživam u svakoj sekundi sreći i privilegiji. Lakše biti baka nego mama. Ništa mi nije teško, a nema tog straha. Drugačije, zrelost učini svoj, istakla je Anabela. Luna se super snalazi, edukuje se kroz medije, knjige, pita mene, ali na kraju ona najbolje poznaje svoje dete i sviđa mi se kako je osluškuje. Luna se porodila u junu prošle godine, a dva meseca kasnije su Marko i ona ćerku Miju prvi put pokazali na YouTube i tada su fanovi rekli da liči na tatu, što sada potvrđuje Anabela. Liči na tatu, isto je fizički on, a po karakteru mislim da je svoja. Jako je harizmatična, ima neku ludačku energiju. Sada je u periodu kad se svaki dan nešto novo desi. Pored Lune, Anabela ima čerku Ninu za koju kaže da joj neće dozvoliti da uđe u reality ukoliko izrazi želju. Nikako je ne bih savjetovala i podržala. Mislim da je Nina svesna da to nosi veliko breme i da ne ulazi samo jedna osoba. Tada smo svi ušli i podjednako smo učestvovali u svakoj odluci. Šta god da je neko radio, održavalo sam celu porodicu, zaključila Anabela. Svi pamte učešće porodice Džogani u trećoj sezoni Zadruge, a Anabela kaže da to mnogo uticalo na sve njih. Svi bolujemo zajedno od te boli. To nikome ne treba. Svi smo užasno oštećeni zbog realitija, ali hvala Bogu, negde smo izvukli pouku. Kajem se zbog svega. Iz ove perspektive bih rekla sebi drugačija. Ne mogu da se ne osvrnem na to da nas je frustracija izgradila. Možda bismo sve ovo olako shvatili. U posljednje 3 godine sam puno radila na sebi da sažvaćem neke stvari. Bog nam ništa ne daje za džabe, samo je bitno kako ćemo da usvojimo to gradivo, rekla Anabela.